Bože moj dragi lepotice, dobro došle u još jedan video. Napolje kiša, znate da sam ja... znate da sam ja vesela i da danas za vas imam... favorite septembra, malo kasnijem naravno, sad ne kasnijem, ja uvijek tako negde... Ne znam zašto favorite, uvijek nekako odugovlačim da snimam, ne znam, jednostavno... Empty se obožavam, mislim volim i favorite naravno, ali... Ne znam, nekako uvijek idu posle, nemam, uglavnom. Ovdje ispred mene ima gomila stvari i bolje da ne pričam nego da mi lijepo krenemo. Znači ovako, ajde prvo, hoćemo prvo body care ili make-up ili šta ćemo. Ajde prvo make-up, ovako, ajde krenemo od lakova. Ok, znači ovako, prošlog mjeseca, znači ili ti septembra, sam favorizovala ovako. Ovo je plavi gel iz Avona. Jo, što bi srbino? Ovo je plavi gel iz Avona, obožavam ovu boju, zaista toliko je, uz sve možeš da je uklopiš, toliko je, ne znam, nekako, ima u sebi dovoljno plave, ima u sebi dovoljno žute, dovoljno zelene, nije mi previše ni vesela, ni previše tanako, baš nekako mi je, ne znam, za septembar mi je bila i totalno sam je furala, furala sam ombre uz nju, ovaj Flormar, broj 4, 3, 3, 4, 3, 3, Deep Blue se zove i izgleda ovako, znači ova dva sam nosila stalno kao ombre fazon. Zatim sam nosila ova dva non stop kao ombre fazon, ovo je onaj gel finish, sorry nije, Nelver Pro, jao kako se zove, ispala mi ova nalepnica, da li limoncello ili tako nešto, nemam pojma. I ovo je Japanese Koi, da li sam pogrešila ili nisam, da dole, Japanese Koi jest. Japanese Koi, China Glaze, Matte, Neon, udara narančasto koliko je Neon. I ovaj Nelver Pro, znači limoncello, ova dva su također bili moji favoriti, non stop sam mazila ombre, ta dva. I dosta sam koristila ovaj, pred krajem mjeseca, ova dva, prvo ćemo ovaj pokazati, znači gel finish, ne znam kako se ovaj zove stvarno, ali ovo je onako tamno, kao neka trula višnja, nemam pojma ni ja. Više ima ciklame nego trule višnje, ali tako na taj fazon, ono, jako, jako interesantan. I naravno koristila sam ovaj MAC u kojim je poklonila moja draga Mišiški, sad ću da vam reći. Pearl. Da, tako se zove. I izgleda ovako, fenomenalnije. Znači ovo moram da vam ovako fokusiram udrčito da vam pokažem koliko je brutalno dobar i koliko se sjaji. To je kao neki duohrom, neko ludilo, neka, ne znam možda kako da vam objasnim. Savršenstvo, obožavam ovu boju, baš sam je radosno koristila. Tako da, to je to, devojke, što se tiče lakova. E sad prelazimo dalje, znači što se tiče ružava su znači Iced Cocoa, Lilac Shimmer i Deina Rouge u nijansi 2, 3, 4, ajde prvo ću vam taj pokazati. Znači ovako izgleda kucija, ovo sam prošle zime kupila i sve ste me pitali, jao koja je to nijansa, gdje si to kupila, gdje si to nabavila. Ovo je onako mat. Zašto uvek bradu, moju jadnu bradu isplekam, znači katastrofa. Jeste vidjeli onom Nix video, znači nešto s očem pokazujem, onako plava fleka, divno. Uglavnom, ovo je onako skroz mat i onako prljava ljubičasta, onako ljubičasta, ali ide na sivo. Nadam se da možete da vidite. Ovo sam kupila u apoteci lokalno i tu za ono neku bagatelu, znači jako, jako su povoljni ovi ruževi i ovi odlični su. Jedino što onako ima taj neki funky malo ukus. Ali inače je super. Sljedeći se zove znači Iced Cocoa, izgleda ovako iz Ultra Color Bold kolekcije, mislim da je ovaj. Evo ovako izgleda kao swatch. Jako je krema, znači moraš da nosiš olovku na ovaj ruž. I mogu reći onako je skroz topla čokoladna boja, baš je onako prava boja kake ono. Ne znam kako drugačije da je opišem, ali ja je volim. Samo što, ne znam, nekako imam utisak da na mojim usnama izgleda, suviše mi nekako izgleda, ide na kao neku bakarnu crvenu nijansu, nego na hladno brown, nemam pojma, možda tripujem, ali svakako sam ga baš nosila u prošlom mjesecu. Čekaj se ovamo. I sljedeći se zove, znači, Lilac Shimmer. Ovo sam govorila, znači, ovo sam ekstra uparila sa onom, kako se zove, Diego de la Palma olovkom, zapravo sam koji je broj. I onda ova, to je u stvari kao neka hladna
Frosty ljubičasta, ali ovaj, kad je uporim s tom olovkom, to je onako brown, neka nude olovka, skroz postane onako zaprlja se i jako mi se to sviđa, bude kao neka movie pinks. Oh, a ja obožam takve nijanse na mojim usnama. Tako da to je to što se tiče ruževa, znači nema puno, ova 3 sam stvarno nosila non stop, bukvalno. To je ono što sam project fanovala, znači to je bilo sve. Što se tiče highlightera, nosila sam ceo mjesec ovaj NYX-o. Ovaj highlighter nije u mom fazonu, znači to moram da kažem odmah. Zato što je, ovo je znači Mosaic Powder 01 je šifra, highlighter, tako se zove, tako moje ime. Zato što ovo uopšte nije u mom klasičnom fazonu, ali ne znam, opet mi se svidio ovaj, da ne, pojma, prijelo mi da nosim. Zato što kada imate klasični highlighteri, oni u sebi imaju znači taj beli, zlatni, vanila, kakav god, prah, i imaju glitter. I ta dva se onako jasno nekako odvojena su i vide se. E, u ovom highlighteru to nije tako. Znači, ovo ti daje onako kao onaj sheen. Znači, ima taj neki shiny fazon, taj neki celokupni, ne znam kako kažem, sedefasti sjaj. Znači, nemaš ono konkretno da ti sad vidiš glitter, nego samo taj kao sheen fazon. I ovdje, evo sad ću vam to svočati ovdje. Evo, nadam se, možete vidjeti. Znači, onako samo se kao sjaj vrlo onako celokupno i kompaktno i nema sad odvojno da vidiš na to neki chunky glitter i ne znam šta. Nego ovaj, eto, to je za devojke koje ne vole glitter, koje vole da imaju highlighter, a da nije opet mat, nego da ipak ima neki sjaj, e ovaj, ovo je prava stvar za vas. Tako da ovaj, eto, to sam nosila, onako fino se blenda, baš sam zadovoljna. Zatim sam nosila, da vidimo, e da, ove dve palete, samo moment, znači, to moram ako obe da vam otvorim. Primijetila se da sam ceo mjesec furala zelene obrve. I zato sam koristila, znači, Aquamarine Mystery i Sultry Emerald. Evo ih, i ove zelene, znači, u njima. Predivne su, obe su onako sedefaste. Ova jedna je više na tirki, znači ima mnogo više plave u njoj, a ova druga je više onako na neku šumsku varijantu. Tako da ove dve su bile vrlo, vrlo popularne. Ok, što se tiče senki, znači koristila sam moju Coastal Sands 26 Shadow Palette, Blush Palette. Ove, za ovo sam napravila recenziju, svi ste me pitali za one neke brown jesenje lukove koje sam nosila, to je sad bilo iz ove palete. I ove, stvarno je fenomenalna, ne znam što da vam kažem, osim da sam oduševljena, ovdje je, znači mogli ste da čujete moje mišljenje u recenziji, znači stvarno ima bukvalno za svakog, za sve ukuse, nemam pojma, znači savršena paletica, hiperpigmentovana i vredi svake pare, znači definitivno moja preporuka. Tako da to je bilo vrlo popularno. Također, moj divni poklon rođendanski od Aleksandre S koji sam dobila, a to je ova Wet n Wild paletica. Teško se otvara. Zove se Poster Child, znači ovo čudo sam dubila. Svi ste mi hvalili onaj plavi look, to je bilo sa ovom. Ove senkicom ovdje, znači jako sam puno koristila i ovu ovdje pink varijantu, stvarno divna paleta, imam recenziju za ovo, mogu vam staviti dole link, pa možete pogledati, kao i za ovaj malo pre Coastal Sands, stvarno ono, oduševljena sam ovom paleticom. Zatim, što se tiče rumenila, dosta sam dubila ovu paleticu, isto Coastal Sands je u pitanju, također sam napravila recenziju i za ovu paletu, možete to pogledati, ja ne znam, znači, koristila sam jako puno ovu pink, koristila sam ove dve nije, ove tri u stvari, evo, ove tri najviše, definitivno. Ne znam, nekako su mi najviše prijale i ove, i baš sam uživala, zato što problem je u tome. Ja imam taj problem. Znači, evo, pa i sad ovo. Ja, znači, ja kao ja, ove, ja prosto imam naviku kada stavljam rumenilo, da stavim jako puno rumenila. I to je moja mana. I ja sam vremenom nekako to naučila da ono, smirim malo tu svoju strast, ali kad snimam na videe, znači za YouTube, prosto to je tako, kamera pola kolora i pola šminke prosto pojede i ne vidi se taj intenzitet. I onda 100 puta se desilo da ja snimim video i posle gledam sebe i izgledam kao ispijeni vampir. Jednostavno ne, znači bukvalno kao da ništa, ovako gledam sebe u monitoru snimak i gledam sebe posle u gledalu i te dve osobe nisu iste. Znači, bukvalno pojede tu boju. I onda ja stavim klasično, ne znam, neko rumenilo koje imam ili koje fanam i onda bukvalno uzmem od ovih, još pošto su izuzetno pigmentovani.
pigmentovana ova rumenila, znači uzmem bukvalno ovako malo dab, znači četkom stavim i onda onako u stvari se vidi ta boja. Tako da pretpostavljam da ni sad se ne vidi, pošto nisam stavila ovo. Ovo je divno rumenilo, ali dobro, uglavnom to su YouTube muke. Također, stvarno sam jako puno očinjeno, ovo je izdubljeno skroz, ovo je Diego de la Palma Blush 60, da, je nijansa, tako se zove. Obožavam, ali obožavam ovo rumenilo, ovaj blush, evo ga ovdje. Fenomenalna nijansa, onako baby pink, ali onako na hladno ide, ne znam koliko se sad to vidio ovdje na kameri, ali predivno, obožavam, osam da pod Mirjen i jako rada nosim i ovo mi je u project panu do kraja godine. I posljednje rumenilo koje sam koristila žešće jeste ovo Love & Sound iz Essence-a. Ja ne znam, ja obožavam Essence, ja ne znam, jednostavno ti ljudi šta rade, uvijek naprave neko rumenilo koje je ono epic. Ovo je jedno od njih, prije svega, savršeno miriše. Prije svega savršeno miriše i tako je neka koralno prljavo pink movi boja, ono, ne znam, obožavam ovo rumenilo, zaista sam ga ono rado nosila. I to je to čminke, ne, imamo još markeru. I to je to. Ne, nije, imam još stvar. Ok. Ovo je Saint Laurent maskara, ovo je nijansa 302, da? Ne, 302, 302 piše dole, gore piše 4, whatever. Ok, znači ovo je ljubičasto čudo. Moram da pokusiram čisto da vidite koliko sam ja ovo jadno čudo, znači, iskoristila. Ova maskara je fenomenalna, ona je ljubičaste boje. Problem je u tome što se jako brzo suši, mislim jako brzo zgušnjava i suši, ali pored tome što ja to obožavam, sad sam se uplekala, ja to obožavam, ništa gore od vodenastih maskara. Ja ne znam, meni se 100 puta desi da ja recimo uzmem maskaru, kupim novu maskaru i ona je tako ta neka vodenasta struktura. Ja bukvalno nju odvrnem i ja ostavim da se suši neko vrijeme, jer ne znam, ja ne volim takve maskare. Ja volim ovako kad je klampi, kad se to onako malo zgusne. Tako da je ova maskara bila savršena za mene. Ceo mjesec sam je koristila. Ima je još jedva, malo sam danas skrepovala za ove... Pričaj, vina, nisi u fokusu. Uglavnom, back to focus. Bukvalno je ostalo još jako malo i danas sam jedva imala za da stavim, tako da baš sam uživala, sam dobila Mirjen i jako sam je zahvalna i ono pre dobre maskara. Mislim da ovo košta negdje oko 30 dolara da mu je cijena, tako nešto, nisam sigurna, tako da vrlo je skupa, ali je fenomenalna. Tako da i posljednja konačna stvar jesu ove trepavice o kojima sam vam dubila i pričala, ne znam kad sam ovo pričala u kojem videu. Nemam pojma. Glavno sam da sam vam ishvalila ove trepavice. Ja sam, ljudi moji, oduševljena. Ovo su kineske trepavice. Znači, ovo sam ja dobila od Kineza. One izgledaju ovako. I sad ću vam ih ovako malo fokusirati. Ovo su samo jedne. Ima milion ovih dizajna sam dobila. Znači, ove su kao neke criss-cross, nemam pojma nija. One su dosta dugačke i definitivno ti moraš njih da isečeš. Apsolutno moraš da ih isečeš. Mislim, bar ja moram da ih isečem, zato što nemam pojma, imam valjda male oči, ali ne znam, toliko mi je, ja ne znam, mislim, dobro vam kažem da su bolje od Ardell, ali ne znam, ja sam jako zadovoljna. Jako sam zadovoljna, zato što nekako su napravljene od tog nekog najluna i nema puno da se tu nešto lepi okolo, naokolo, da leti, onako vrlo su, drže tu svoju formu, ne znam, ja sam se baš oduševila s ovim trepavicama, definitivno. I definitivno ih preporučujem, pošto koštaju nešto bagatela na tim njihovim sajtovima. I to je to, eto. I ovo je baš onako neki dizajn, ovaj criss-cross, nisu onako prejake, nisu ni onako neke nevidljive, tako da je baš onako neka zlatna sredina za everyday look, definitivno oduševljena sam, oduševljena. I očekujte, znači, ove trepavice u giveaway-u i pripremila sam tamo jednu gominu i za vas, naravno. I to je to što se tiče make-upa. E sad, što se tiče skin care, znači moram da spomenem makadamijino ulje, ovo je Afrodite kozmetika. Ovo čudo ima neki funky miris, znači, mislim, ta makadamija, ja ne volim taj miris, iskreno. Ali, šta ovo čudo radi koži? Koja je ovo hidratacija za nekoga kao što sam ja, koja je
Znači, pustinja Sahara. Ja uživam totalno, znači zaista sam oduševljena, devojke, sve tople, ovo čudo košta 700 dinara, ja mislim da sam platila, ali je jako dugo traja, onako baš je, bukvalno ti treba par kapi, još ako staviš na mokru kožu, to se tako lepo, lepo razmaže po tijelu, joj, ne znam, znači uživancija, apsolutno uživancija. Inače, ne znam, verovatno znate, ali čisto da spomenem, kada stavljate ulje na telo, nemojte to da radite na suvu kožu, mislim, može na suvu kožu, ali preporučujem na ove, kad se istuširate, malo samo se onako opeškir, obrišite, ja tek, znači da još ima vode, vlage na vama i onda se onako mnogo lepše to ulje razmaže, mnogo manja količina vam treba da pokrijete celo telo i brže upije, ne ostanete onako masni, čekate ono, u kupatilu, tako da definitivni plus. Zatim, koristila sam, ovdje imam dve klasike da vam pokažem, ali prosto moram da vas spomenem zato što sam stvarno koristila često. Ovo je znači da, ona njihova rična rešpenica, znači klasična kremica. Ovo sam koristila i za tijelo i za lice i stvarno je odlična, volim je, pogotovo ako im... Ja, znači evo, čim su krenuli radijatori, ja to osjećam na svojoj koži. Osjećam i u svom grlu, i u svom tijelu, i u kosi, što je najviše fazon u kosi, znači kosa mi odmah počinje da se suši, ne znam, joj. Katastrofa, tako da, mislim, on je već s kosom, nisam stavila u kosu, ali definitivno znači za kožu fenomenalno i naravno znači Nivea, moj sveti gral, znači ovo je nešto bez čega ja ne mogu, jednostavno ne mogu. I obožavam ovo mlijeko, znači Dry to Very Dry Skin, 400 ml, oh my god. E sad, kad smo još kod mlijeka, moram da vam... prijavim ovaj tip Moisture Body Lotion za suvu kožu Neutrogena, znači Neutrogena je u pitanju. Ovo čudo pre svega jako lepo miriši, znači ovaj miris je fenomenalan, nije ni jak, nije ni prejak, nije ni, onako prije mi za promjenu recimo do ove Nive, mislim prosto posle 150.000 godina korišćenja pohniti se na glavu taj miris. Tako da ovo mi je bilo baš zadovoljstvo, kupila sam još jedan koji je unscented, znači nema uopšte miris. Isto je fenomenalan, ali ovaj miriši mi se više sviđa. Fenomenalan je, tako se, pre svega je na pumpicu, znači to je ono number one, znači plus. Definitivno mi se to jako dopada. Druga stvar, jako lijepo hidrira, jako brzo upije, divan je miris, sve pluseve za ovo. Nisam imala nikakve reakcije. Jedina stvar što je ovo, znači čudo, 250 ml, a košta... Koliko sam ja oplatila, 600 dinara, preko 600 dinara, znači onako baš mu je fina cena, ali definitivno se isplati, definitivno. Zatim što se, oh my god, upravo sam izvukla još jednu make-up stvar koju vam nisam pokazala, a jako sam je koristila, definitivno, bila je ovdje ispod ovih, sorry. Znači u pitanju je Make-up Revolution, znači highlight paleta, koju sam kupila, gledala ste sigurno swatcheve i unboxing, devojke, ovo je raj, ovo je, ne znam, jednostavno, ovo kad bi mogla svaku od vas da poklonim, ja bih to učinila, ovo su najlepše boje, ne znam koju pre da vam pokažem, gledala ste sigurno kako se zove, unboxing i swatcheve, ako niste pogledali, dole će ostaviti link, znači, predobra, savršena, ima highlight za svačiji ukus, za svačiji ten. O, znači, ono, vrh. Ok, vraćamo se na ovaj body care. Koristila sam također ova dva. Ovdje imaš jako malo, znači ovo je kao taj Mystic Argan. Prejak mi je ovaj miris, ne dopada mi se, definitivno, znači, ne znam, onako baš je, jak je jako, ne znam, čudan. Ali je super hidratacija i to, a ovaj mi se baš sviđa, ovaj Mineral Water with Aloe Vera, ovo je onako laganica, baš sam ga rado koristila i imam i ovakav gel, mislim imam i ovakav gel pa onda u kombinaciji sam to kad se istuširam pa onda kao namožem se baš svojim. Tako da to sam koristila isto dosta. E sad ovako, ovo je nešto što sam pokazala već milion puta i ne znam, prosto... Navukla sam se sad u posljednjih par mjeseci na ovu kremicu, ovo je Pure Natural Anti Wrinkle Night Cream, znači night cream, uvijek uzimam noćnu kremu zato što je po meni bacanje pare uzimati day cream jer u noćnoj kremi imaš sva bogatstva moguće, znači koje ti trebaju, SPF svakako nosim
ove puderima i u CC BB krema, tako da to mi ne treba. Ove, ali svakako, znači, ovo je mnogo bogatije i više dobiješ za svoje pare, to je moja politika. Ove, ja sam se navukla na ovu Pure Natural, znači od Nivea. Toliko je lagana, tako lijepo hidrira, ne osjećam je, tako je ono laganica, ne znam, fenomenalna, a to je ta neka kao bez parabena, bez nekih tih, ne znam nije čega, negativnih stvari za našu kožu. I pored toga koristila sam također ovu Afroditinu kremu, još uvijek je imam i koristim Sensitive Face and Body, ovo je baš neka zaštita, toliko lijepo meniši. Stvarno, ne znam, kao da sam na moru, tako se osjećam. Ove, ovo je jedina mana, moram to da kažem, jeste ovo ovdje, ovaj patent. Ovaj patent je sranje. Znači, svaki put kad otvorim kremu i hoću da je namažem, prvi onaj koji izađe, ona prva mala količinica, onako izađe nešto što je jedan mali deo, kao, onako, kao neki čep, onako skoreno. Ne znam kako što je lijepo i lijepo može da se zatvori, evo, znači, ove, ne znam zašto. Tako da, ovo, eto, to je jedino neka negativna stvar, inače je kremica fenomenalna. I što se tiče ruku, koristila sam, znači, ovaj moj divni kombo, znači, jako sam sresna s ove dve kreme. Ovo je miks, znači, barijer krim sa glicerinom i pantenolom, a ovo je hand cream intense dryness damaged skin, glicerin i oat milk. Tako da, ove, jako sam sresna s ove dve kreme, ovo sam koristila u kombinaciji non-stop, matkala se i sa maslinovim uljem, predivno, hidrirajuće, apsolutne, ove, moje preporuke za ove dve kreme. Ovo čudo u suštini, ove, za lice i za telo, što ja znam, ali je jako masna i meni je to najviše nekako za ruke, ove, mi odgovara, ove dve, tako da, to je bila kombinacija. E, to je to što se tiče, ove, ovih klasičnih favorita. E, sad imam nešto da vam pokažem, znači, za domaćinstvo. Navukla sam se skroz na ove mirišljive kresle. Jednostavno moram to da vam pokažem. Moram. Jednostavno moram. Ova jedna miriši... Ću da otvorim. Ova jedna kao... Mislim da je maslina ili tako nešto. I ne mogu sam da otvorim. Evo ga. Jo, kako divno mirišam. Šta piše ovdje? Olive soap. Da, kao sapun od masline. Preterane su, evo ovako izgledaju, imaju da se kupe u Ideji i ove klasične onako kese, one što možeš da zavežeš i to, ove, a ova druga miriši na nar, da, čekaj, evo predobre su, mislim, znam da je to ono ko kesa smeća koja miriši, ali ako to držiš recimo u kupatilu ili kod svog noćnog stočića ili nemam pojma noćnog make-up stola ili šta već, prosto negdje gdje ne bacaš sad neke organske stvari, okej ti je da ti malo miriše i stvarno se osjeti i totalno mi je cool, tako da ovo je moj favorit što se tiče domaćinstva. A što se tiče serija, e tu imam da vam kažem, ovako, znači prerogutala sam prvu sezonu. Serija se zove, čak da lijepo pravilno kažem, The Last Ship. The Last Ship se zove serija. Devojke, ja inače, znači, ja ne znam, ja uopšte nisam tip koji voli takve serije. Ja stvarno ne volim takve serije. Serija je onako klasična, ona amerikanizovana, onaj bullshit amerikanizovani, nemam pojma, znači, katastrofa. I ja uopšte ni ne volim, znači, ne volim prije svega zbog toga. Ne volim zato što je kao neka drama, jel da tako nazovemo. Ali ne volim, ja ne volim da plačem, ja volim kad gledam neku seriju se smijem da se zezam i bude lijepo. Ova, znači ja sam cmizdrila kao malo dete, znači ne mogu da sama sam se sebi smela i bilo me sram od same sebe kako cmizdri zbog glupe serije. Znači, ali ne znam, valjda kako je pace, kako je urađen, kako je tempo te serije, kako ide, prosto nekako je stalno se nešto dešava, stalno se nešto, i stalno ti je zanimljivo, i stalno ti je interesuje, o šta će biti sad, prosto ne možeš ni u jednom, ja inače, ja skoro sve serije koje gledam, ja već i to premotam, ja nemam vremena, ne mogu, znači to kada oni, ako neke scene od 5 minuta pa se gledaju, pa ne znam, ajde uoči, znači ja to sve premotam, nemam života za to. Ovo ja sam gledala, znači, bez prestanka. I dušena sam. Ele, znači o čemu se radi, ovako. Znači, ja ne mogu dvara, evo sad dok pričam, ovo smijem se, pošto to stvarno nije tip serije koju ja volim, ali dobro. Znači ovako, radi se o tome, većina radnje se dešava, znači, na tom nekom velikom vojnom američkom brodu, koji se zove, nemam pojma kako se zove, uglavnom neki destroyer. I
Fora je tome što kao je na planeti Zemlji je kao ono outburst nekog virusa, znači eksplodiruje neki virus i ono pola Zemlje, pola planete je pomrlo i ne znam ja šta, samo ljudi, životinje ovaj, su kao otporne, to mi se svidjelo. Ovaj, i ti sad koji su ta posada koja je na tom brodu, oni nemaju pojma šta se dešava i onda tu dolazi neki tamo doktor koji, doktor kakva kao sad, nemam pojma, ne sve njima da kaže šta se dešava, treba da skuplja neke uzorke kao da, da ovaj, smisli kao neki protivotrov za taj protivotrov, sad sam odvala, uglavnom lek za taj virus, bla bla, uglavnom tu sad se ono hiljadu miliona stvari, napadaju ih neki pirati, frke, nemam pojma, znači kada su pa, ali valjda kako, sve, kako je sve na tom brodu se dešava, prosto mi to onako zanimljivo, nemam pojma, ovaj, ne znam, znači, apsolutno moj, moja topla preporuka, baš onako, i priča o prijateljstvu i onako neke baš dirljive stvari i mnogo onako hrabrih nekih trenutaka ima u tome i baš sam uživala. Tako da ovaj, obavezno pogledajte The Last Ship. E, ima još jedna serija. I sad ne znam, ne mogu sad, ili sam prošli put rekla ili kad, jer sam ovaj, mada ne, mislim da sam to prošla mjesec. Uglavnom, ovaj, ima još jedna serija, znači koju hoću da vam kažem, a koja se zove Secrets and Lies. I ja tu seriju ne bi zarezala 5%, nego u toj seriji glumi, jedna od glavnih uloga glumi, kako se ona zove, bože? Juliette Lewis. Da, dobro sam rekla, Juliette Lewis, ona je inače epic, ona je legenda, ona je rockstar, totalni. Ovaj, pretpostavljam da znate ko je u pitanju, ali to je glumica, znači ona bukvalno, to je jedna od onih glumica koja bukvalno samo se pojavi u prostoriji i ona već glumi, znači to je takav ono presence ima, snažan. Ovaj, tako da, ove, onako radi se kao nešto, ne, nemam pojma, neke like, nedužan, optužili su ga za neko ubistvo, pa onda on skonta da mu je to sin, pa frka, uglavnom tako neka životna neka priča, onako laganica, ali opet kao imate neke misterije, ali nije onako nešto previše, da je onako kao, nemam pojma, nije morbidno, nego onako sve je nekako onako pitko vrlo. Ove, tako da, eto, to sam isto pogledala i to vam preporučujem, znači The Secrets and Lies i The Last Ship, obavezno pogledajte. I to je to, devojke, znači, završili smo, znači, septembarske favorite, nadam se da ste uživale, nadam se da vam bilo lijepo, lajkujte, šerite, slabujte se, komentarišite dole, dođite na Instagram i ovaj, obavezno se prijavite na moju nagradnu igru, da osvojite NYX paletu, ovaj, i to je to, ljubim vas puno.